posle 3 godine rada u fudbalskom klubu Radnički, gde izrečeno, ne znam koliko je moje znanje kao sportskog ili fudbalskog radnika, moram da priznam da sam potrošio mnogo energije da napravimo jednu ekipu koja posle 3 godine jeste bila ozbiljna ekipa i na fudbalskoj mapi Srbije čini mi se da su se mnogi plašali nas. Meni je čast da sam ja bio deo te ekipe, ali isto tako smatram da bi sad možda trebalo da dođu neki mlađi ljudi koji će uneti novu energiju u ovom fudbalskom klubu, pa da nastavimo da pobeđujemo i da možda napravimo još jedan iskorak ka nekom više vremena preduženja. Ovo je uvodno ono što hoću da vam kažem. Ja danas podnosim ostavku na mesto predsednika fudbalskog kluba Radnički, ali svakako ću ostati uz klub, kao što sam čini mi se bio i pre nego što sam postao predsednik, kao što će se to nastaviti i dalje. Znači u svakom pogledu sve što ja mogu da pomognem fudbalskom klubu biti tu. Ja sad stavljamo na glasanje moju ostavku, premda ja ne znam da li ostavci treba da se glasa ili ne. Znači, ja podnosim ostavku, molim vas da o tome glasamo i molim vas da tu ostavku naravno skinemo. Ko je za? Protiv, uzdržanih nema. Konstatujemo da je moja ostavka usvojena.